igrali smo 2 godine u Groningenu, pa smo igrali 2,5 u Southamptonu, tada u Groningenu, tek se pojavio kao klinac. Imao je tu neku ta holandska pozitivna arogancija i vera u sebe, ali je bio onako bucmastiji malo. I onda mu se desila jedna stvar, imao je problem nešto sa slepim crevom i onda je smršao par kila i vratio se i tu je krenuo da igre i da se diže i stvarno je postepeno. I kad je došao u Southampton, na početku i na kraju druga dimenzija, ali to je ona što ja zovem najbolja genetika, ovo Rijkaard, Gullit i tako ti miks Surinama i Holandije. On bukvalno nikad u teretanu u životu nije ušao, dečko. On, Van Dijk? Ma nikad u životu nije ušao u teretanu, nije uradio vežbu u životu. I on, bukvalno mi nismo ni krenuli da radimo, on ide. I mi ga stalno prvo, ajde bre, dođi da radiš ovo, ma kak, neće ništa raditi.